Tuširanje hladnom vodom. Pričat ću danas o tome koliko je interesantno, koliko je zdravo i kako i vi možete da uvrstite tuširanje hladnom vodom i podignete samim tim imunitet, popravite stanje krvnih sudova, metabolizam, san, oporavak, pa čak i mentalnu izdržljivost. Ako pravilno radite sve ovo. I znam, nekima će biti prva misao, nema šanse, ali sačekajte, odgledajte video i saznaćete neke interesantne stvari i sigurno ćete probati. Idemo polagano. Znači, ledene kupke ili tuširanje ledenom vodom treba da se odvoje jer to su dve stvari. Danas ćemo pričati o tuširanju hladnom vodom. Zašto ono uopšte radi? To je jedna vrsta stresa, ali i stres koji nam prija, koji gradi. Jer hladan tuš je oblik krioterapije, znači terapija hladnom vodom ili postepeno izlaganje hladnoći. Kada damo našem telu malu ili umerenu dozu stresa, pokrećemo adaptaciju i jačamo naš sistem. Isto je i kao trening, isto je i kao post. Znači, naše telo ima ugrađene programe preživljavanja. Kroz istoriju smo se samo adaptirali na hladnoću, na glad i tako dalje. I kada to uradimo kratko, kontrolisano i redovno, dobijamo te preko potrebne signale našem telu da se razvija. Sigurno ste čuli za Wim Hof metod i onu Iceman priču, i to je fenomenalna priča, istražite i to. I poenta je hladno disanje plus mindset, u smislu kako i šta radite u vezi vaših misli. I sada, nije tu poenta samo da se dokazujemo, nego da hladno iskoristimo kao alat koji pali duboke adaptacije u našem telu. Kada pričamo o prvom sistemu, znači prvi efekat koji osetite kada se tuširate hladnom vodom, nije imunitet, nije mršavljenje, nego podrška nervnom sistemu. Iz kog razloga? Zato što hladnoća aktivira simpatički nervni sistem. To je ono čuveno, bori se ili beži, i podiže se norepinefrin ili noradrenalin, epinefrin ili adrenalin i dopamin. Zato posle hladnog tuša svi ljudi budu budniji, fokusiraniji, često boljeg raspoloženja, kao na primjer posle trčanja ili nekog treninga. Zato se kaže, ko krene to da radi redovno, da je to bolje od kafe. I postoji jedan jednostavan znak da je hladno dovoljno. Inicijalni, da kažemo, inspiratorni, onaj udah, onaj refleksni duboki udah, kada voda hladna vas udari, to je čista fiziologija, ne slabost, i to je potrebno s vremena na vreme da, kao ljudska bića, doživimo da bi iskoristili, da kažem, potpune kapacitete ili delimično, ali više nego u nekim klasičnim danima, koje naše telo ima. Zato je bitno da pređemo na sledeću stavku, a to je disanje i postavka uma, u smislu. Zašto se stalno priča o disanju? Jer hladno menja našu biohemiju, ali disanje je način da mi tu našu biohemiju vratimo pod kontrolu. Zato je suština da u stres uđemo svesno, u smislu da u tom trenutku treniramo ono što se retko trenira. Znači, sposobnost da ostanemo mirni u neprijatnom. I to je suština. A nas je malo ovaj život danas razmazio. I onda je ideja da hladno ne postane samo hladna voda, nego da to postane smisao u kontekstu mi to možemo. Zato što smo pre imali non stop neke situacije u vezi hladnoće, zato što smo u istoriji nekad mnogo više bili napolju nego što smo danas. Danas vi možda radite od kuće, pa samo odete do prodavnice i po celo ste kući. A pre, možda neki vaš tamo deda, je non stop bio napolju i samo uveče došao da legne. I zamislite sad koliko je on morao da se bori i kontroliše reakcije pod hladnoćom, a koliko vi vidite. Znači, u praksi, ne morate vi da radite nikakvu hiperventilaciju, da dišete ne znam nija kako pa da se onesvestite skoro. Potrebno je, i pričat ćemo o tome, da samo shvatite da sporo, duboko disanje, recimo 4-5 sekundi udah, 4-5 sekundi izdah i polagano pravite malu pauzu i opuštanje mišića i to je dovoljno da se smirite. Kada pričamo o sledećoj temi, a to je vaskularni sistem, ceo trening je, sa ovo toplo-hladno, je trening svih krvnih sudova u vašem telu. To ne radi ni jedan drugi trening. Kada uđete u hladno, krvni sudovi se sužavaju, čuli ste verovatno, vazokonstrikcija se dešava, da bi se sačuvala toplota. Kada se posle zagrejete, dolazi do širenja, znači do vazodilatacije i bolje perfuzije tkiva. To je razlog
što se hladno često opisuje kao vaskularna vežba. Jedan od odgovora je taj da je to adaptacija, to jest optimalna stimulacija vaskularnog sistema. A marker adaptacije je trenutak kada mišićni tonus postane opušten dok ste u hladnu. Često oko 2 minuta. Znači da se vi opustite u jednom momentu. Mnogo je važno da shvatite da duži trening od ovih nekih 2 minuta je više mentalni trening u izdržljivosti, ali nema potrebe možda za tim i bez forsiranja. Kada pričamo o srcu, znači o upalama, o arterijama, hronična upala oštećuje endotel, znači to je unutrašnja, da je tako nazovemo, obloga krvnih sudova. Kada je endotel oštećen, raste rizik za aterosklerozu, znači za naslage za plak, što sužava protok, diže rizik od infarkta i šloga, a hladno izlaganje kroz vaskularnu vežbu i kroz smanjenje određenih proinflamatornih signala može doprineti boljem vaskularnom tonu i podršci tom endotelu, pogotovo kada je deo, da kažem, ostalog životnog stila malo kompromitovan ili ugrožen. Zato shvatite da još jedan način kako se sve ovo povezuje, jer hladno podiže norepinefrin, a kada se stres sistem bolje reguliše, često se vidi bolji balans kortizola u nekim dnevnim situacijama, da li vas neko iznervira oko parkinga, u saobraćaju, neki kolega, nešto vamo namo, kod kuće, šta god, i vi imate bolju toleranciju i izdržljivost. A kortizol i hronični stres idu ruku pod ruku sa povišenim pritiskom i upalom i vidite kako je sve to začarani krug. Zato je jako važno da vežbate, trenirate sebe. Kada pričamo o imunitetu, paradoks koji svi znaju je ne izlazi na hladno, prehladit ćeš se. Tako su od uvek pričali. Ali kratko kontrolisano izlaganje hladnom često se povezuje sa pojačanom imunološkom spremnošću. Iz kog razloga? Zato što monociti i limfociti, kao i aktivacija te ćelijskih odgovora, se povećava. I jedan narativ to objašnjava, da kažem slikovito, u smislu da sve što radi za naš imunni sistem, ako prođe jednu vrstu treninga, na svaki sledeći možda okidač će biti još jači. I to vam je kao da idete u teretanu. Moći ćete možda podignete neki džak od 50 kg, posle treninga ćete moći kroz mesec, 2, 3 da podignete 70. Znači, bitno je da napravimo balans u našem imunitetu, u smislu, imamo deo koji je zadužen da, hej, reaguj na ovo i ovo, a sa druge strane jedan drugi deo koji kaže, hej, hajde da ovo se malo usporim, da ne mora da reagujem na sve ovo. Znači, imamo taj, da kažem, mehanizam koji radi po principu gas kočnica. I onda mi znamo da naš organizam ne ode, na primjer, u preteranu destrukciju, niti da ode pak u preterano neko mirovanje. Znači, hladno nije štit protiv svega, ali može biti deo imunološkog treninga. Iako je doza pametna, kratka, redovna, bez iscrpljivanja, eto za vas dobre stvari. Kada pričamo o tome šta hladno može još da vam pomogne, hladno se decenijama koristi u sportu. Znači, smanjuje otok, smanjuje bol, brži je osjećaj oporavka. Kod akutne povrede, ako se pravilno tretira ta povreda hladnoćom, bar u ranijoj fazi, mnogo se može pomoći toj, da kažem, povredi. U smislu, pominju se benefiti kod artritisa, burzitisa, tenditisa i tako dalje. I generalno kod stanja gde je upala veliki deo simptoma. Zato, posle, na primer, nekih velikih fizičkih aktivnosti, u smislu možda neke trke ili tako dalje, kada ste onako gotovi i već nemate snage više ni za šta, često možete da vidite da upravo sportisti odmah idu pod hladan tuš, koji može delovati kao mini spa. Zato što će on smanjiti subjektivnu bol, na primjer, u konkretno možda ekstremitetima, u mišićima, i dati osjećaj reseta. Kada pričamo o metabolizmu, mršavljenju i težini, interesantno je da hladno aktivira, znači, našu tu smeđu, smeđe, masno tkivo, a to tkivo je bogato mitohondrijima, koje proizvode toplotu. Aktivacija smeđe masti se vezuje za blagi rast potrošnje energije i generalno celu priču termogeneze. Pominje se poboljšanje insulinske senzitivnosti
u cilju bolje kontrole glukoze i svega što se tiče našeg metabolizma. Što je znači jako dobro i relevantno za preddiabetesna stanja, dijabetes tip 2, kao dodatni alat uz ishranu, kretanje i san. Ali sada važan deo. Znači, efekat na mršavljenje je možda malo preuveličan i znajte da ne može nešto što uradite jedan put, dva put ili tri put da vam pomogne ne znam nija koliko. Ali redovni protokoli mogu da pomognu i to poprilično. Zato shvatite da je ovde suština doslednost, a ne od jedan put ne znam nija koliko izlaganje, ali to je možda priča više o onim kupkama ledenim, to je druga tema u odnosu na ovo, ovde pričam o tuširanju. Znači, kada pričamo o celoj ovoj metodologiji, kako i šta da radite, znajte da hladno može da doprinese mršavljenju, ali ne zamenjuje ishranu i trening. I moramo da znamo šta je temelj, a šta je nadogradnja. Važno je da, kada pominjemo smeđu mast, interesantno je da jedna supstanca, rutin, se pominje, naročito iz duda, kao potencijalni aktivator smeđe masti. Ali to je dodatna tema i to je samo onaj bonus, da kažem, na sve ovo. Kada pričamo o tome dijabetesu tip 2, generalno, znači, hladno neće izbrisati dijabetes tip 2, ali može pomoći kroz smanjivanje upala u smislu metaboličkog generalnog vašeg zdravlja i da potencijalno aktivira bolju aktivaciju insulina. I sada, vremenom će naše telo manje reagovati na to izlaganje kao šok, brže će se vraćati ona kontrola disanja, srčana frekvenca se brže smiruje i postajete otporniji na stresore, što indirektno podržava metabolizam i samim tim utiče i na insulin i generalnu celu priču. Kada pričamo o antioksidantima, interesantno je da hladno pojačava antioksidativne mreže. Znači, uključujući glutation i stimuliše adaptaciju na nivou ćelije. I to je jako važno iz kog razloga? Zato što naše mitohondrije su kao energetske fabrike. I kada imamo manji oksidativni stres, bolji je kapacitet energije, potencijalna podrška štiti našu DNK i u okviru adaptacije na bilo koji hormonski stres. Znači nešto drugo kad se bude dešavalo u našem životu, zbog ovog treninga mi ćemo biti jači i bolji. Takođe, kada pričamo o pamćenju, mozgu generalno, znači norepinefrin i dopamin se često pominju kao razlozi što hladno može podići raspoloženje, fokus, pamćenje, budnost, pogotovo kod ljudi koji se osjećaju kao da su zaglavljeni u magli. I takođe, hladno često stimuliše indirektno možda, osim smanjivanja upala, bolji san. Čim imamo bolji san, mi mnogo bolje funkcionišemo. Znači, hladno nas trenira i protiv impulsivnosti. Znači, u smislu da aktivira naše obrazce samokontrole. A kao što sam pomenuo one primere iz saobraćaja, ovamo, namo, posao i tako dalje, nama je samokontrola neophodna i za dnevne neke rutine. Šta ćemo da jedemo, šta ćemo da pijemo, kako ćemo da reagujemo, kako ćemo kome da odgovorimo i tako dalje. Tu se gradi nova priča o nama samima u našem mozgu. I onda vi učite mozak da on ne paniči, da ne reaguje preimpulsivno, već da ostanemo u miru i u komandi, u smislu, aha, dobro, to se desilo, ok, to ćemo. Vidite koliko je ovo kompleksna priča. Zato telo, kao što rekoh, bolje spava kada je jezgro malo hladnije, u smislu kad se nama ohladi organizam. I mnogo bolje smo, na primjer, spavali, malo se osvežim, mnogo bolje smo spavali pre, kada su noći bile dosta hladnije, kad niste morali da palite klimu. Setite se možda pre 20 godina, sada mi noću imamo temperaturu preko 30 stepeni. I zato tuširanje hladnijom vodom će vas dodatno ohladiti pred spavanje i generalno se preporučuje da se spava u hladnijoj sobi i onda ćemo poboljšati fazu dubokog sna, naročito delta fazu i znači topao tuš uveče može pomoći snu, jer posle toplote dolazi faza hlađenja, što olakšava uspavljivanje. Ali možete da kombinujete toplo-hladno, pričat ću malo kasnije o tome, znači kako i šta da uradite. Sada kada pričamo o dugovečnosti, o zdravlju, znači, hladno je dosta povezano sa autofagijom. Iz kog razloga? Proces
imate video o tome, možete da pogledate kod mene na kanalu. Autofagija je proces u kome telo reciklira oštećene proteine i komponente ćelije i kada pričamo o čišćenju, naročito tih enzima, mitohondrija koje ne funkcionišu najbolje i tih nekih plakova svuda u telu, znači sve te oštećene komponente mogu da se potpomognu u smislu da se očiste srede kada nam hladno da te hormonske signale. Jer kada telo radi adaptaciju, sve je onda uključeno u tu svrhu, jer se nešto postavlja kao prioritet. I to je onda povezano sa dugoročnim zdravljem, ako se pogotovo kombinuje sa autofagijom. Kada pričamo o koži, kao našem najvećem organu, koji često pati zbog lošeg načina tuširanja, kupanja, kako želite, često se dešava da ljudi primećuju da kada ubace hladno tuširanje, da im nekako koža, kosa, nokti izgledaju bolje, zdravije, sjajnije. Objašnjenje ide iz segmenta da hladna voda pomaže da se, znači, cela struktura dlake drugačije onako zatvori, formira. I manje isparavaju prirodna ulja, naročito sa temena možda, dok previše vruća voda i para mogu da isuše previše kožu. Nebitno glave, celog tela. Znači, hladno ne pravi magiju, ali čim se smanji isušivanje, odmah dobijemo benefit da telo samo radi svoj posao. Kada sada pričamo o tome, jer često ljudi pitaju šta je bolje, ne znam, ledena kada, hladan tuš, one komore, krio i prirodna voda, jezera, neke reke i tako dalje, to ne može baš da se upoređuje. Probajte, ali krenite onako postepeno. Znači, krio komora je onako poprilično ekstrem. Znači, tu idu onako jako niske temperature, trajanje možda 3-5 minuta, dok ledene kupke su intenzivnije po kontaktu i, da kažem, po trajanju, ali za većinu ljudi, ogromnu većinu ljudi, hladni tuš je najdostupniji i najlakše nešto. Međutim, vi kada je pustite ovde hladnu vodu, ona nije ledena, ona je samo hladna, na primjer sada je u zimi, ona znači ima neku temperaturu, ali nije kao na primjer kada je tu potok ili tako negde. Znajte da je sve to trening, međutim, mnogo je važno da pre bilo kakvih ovih aktivnosti treba da posjetite lekara ili vi da obavite neke analizu, čisto da vidite kakav je pritisak, kako je stanje krvnih sudova, šta se generalno dešava, da li imate neku terapiju i tako dalje, da radite to u kontrolisanim uslovima u smislu da vam je tu neko kod kuće kada to pokušavate i da to izlaganje bude kratkotrajno. Pričat ću malo kasnije detaljnije o tome. Sada, znači šta je bitno? Kada pričamo o oporavku, hladno je odlično za oporavak i bol, ali postoji važna nijansa. Ako vam je cilj maksimalna hipertrofija, intenzivno hlađenje, pogotovo, da kažem, te ledene kupke koje traju duže 10-20 minuta, odmah posle treninga može da smanji upalni signal koji je deo adaptacije rasta i neke studije navode onda slabiji mišićni napredak. Rešenje je, znači, ako želite rasti snagu, izbegnite ledene kupke i tuširanje odmah posle treninga, radite hladno pre treninga ili 4 do 6 sati posle ili poseban dan. Kratak, hladan tuš posle treninga verovatno nije isti nivo, zato što mnogo kratko traje u odnosu na ove kupke gde se vi ono potopite celi, ali ne da je isti oporavak. Zato je tu bitno da znate razliku. Kada pričamo o tome šta kako da uradite, znači kao početnik, tuširate se normalno, prijetnom nekom temperaturom vode, odradite higijenu. Stanete 15 sekundi, na primjer, pola minuta i smirite disanje. I onda malo dišite, kao što sam rekao, i uključite hladnije i možda malo, tipa 15 sekundi i to je to. Ako vam je previše, možete da se vratite na toplo, ali je cilj da vremenom završavate tuširanje hladnom vodom. I onda polagano. Svaki dan dodajete po 10 sekundi. Znači, na primjer, pola minuta, pa sledeće 40 sekundi, pa 50. Znači, prvih 15-20 sekundi je najteže. Posle toga telo otvara toleranciju. Tu je rast. To je cilj. To je ono što hoćemo. Znači, posle kad vi dođete već do, 2 minuta, vi već možda se opustite, da dišete kontrolisano i to je vrlo jasan marker vaskularne adaptacije. Znači, to je bitno da fokusirate i vaš um i evo par trikova šta da radite. Znači, počnete toplo, pa spuštajte temperaturu polagano. Gledajte da
dok voda vas onako hladna udara, možete malo da trljate, na primjer, naročito pazite i polagano onaj deo tipa glave, srca, taj deo polagano da se izlaže i možete da trljate da se smanji intenzitet senzacije. Znači, uđite sa relaksacijom, ne sa panikom. Sporo disanje će biti ključ. Možete da pustite muziku koju volite, zato što vam to daje jednu vrstu ometača, a s druge strane vam daje ritam disanja u smislu kako već ide ta melodija. Kada radite hladno, posle treninga, kao ono kad ste malo topliji, tada isto postepeno, jer vam je temperatura veća, pa je veća onda razlika. Znači, nemojte ono kao da se dogovarate sami sa sobom, jer ponekad kad previše razmišljamo, onda nećemo ni da uradimo ništa. I progresija, kao što rekao, da idemo polagano. Znači, kada pričamo, idemo od ekstremiteta, znači, deo po deo. Malo popasimo stopala, pa noge, pa onda deo ruku, i polagano, tek kad smo se već adaptirali, prošlo par sekundi, onda pomalo uz ono trljanje i mala količina vode, tipa tu gde je srce, grudi, vrat, da kažem, i glava. Znači, polagano. Mnogo je bitno, i možete i to da radite. Uzmete tuš, pa se malo tušnete, pa sklonite sa strane, pa ponovo, dok se ne naviknete. A ne odmah da se potopite celo. Treba vremena. Znači, suština je da sve to uradite lagano. Ako osjećate da odmah vam nije dobro, prekidate odmah sve to. Znači, ako imate ozbiljne kardiovaskularne probleme, tipa aritmije, nestabilan pritisak, Raynaudov sindrom, možda neku preosetljivost na hladno, ili ste u nekoj akutnoj infekciji sa temperaturom, ne eksperimentišite nikako. Znači, i da ste potpuno zdravi. Moj vam je savjet, kad ste zadnji put davali kompletnu krvnu sliku, biohemiju u smislu urin i tako dalje, kad ste merili pritisak, kad ste otišli kod lekara, čisto da se vidi krvni sudovi u kakvom su stanju, pogotovo ako ste u nekim godinama, proverite prvo sve, pa kažete, tipa, eto, nisam godinama ni trenirao, non stop sedim, loše jedem. Znate, već ste malo u minusu da odmah krenete ovako nešto. Polagano, proverite sve, popričajte sa lekarom i ove sve savete koje sam vam dao, polagano uvrstite i znajte da nije stvar u tome da vi budete heroj, da vi sad budete, ne znam, tvrđi ili šta već. Znači, suština je da se trenira na mikronivou, svaki dan. Kroz ishranu, kroz sve što radimo u toku dana, pa evo i kroz ovo. Znači, nervni sistem, krvni sudovi, tolerancija na stres, jutarnja energija i kada pređete već nedelju, 2 dana, to više nije borba, to postaje alat. To je suština. Tako da, polagano, uradite sve u smislu prevencije i onda polagano uživajte i pišite mi baš vaše komentare. Možda ste već probali vaše iskustva, da ohrabrite nekog, ljudima mnogo znači kad pročitaju komentare. Pišite mi, interesuje me šta ste možda od ovog radili, šta ćete da krenete da radite, dajte još neki predlog kako da se ova priča olakša i da bude pristupnija, da kažem, ljudima i na šta da obrate pažnju. Tako da hvala vam na gledanju. Imate puno videa na mom kanalu, generalno i o zdravlju u smislu uma, duha i tela. Ovde kada pričamo konkretno izlaganju hladnom, dosta je bitan taj mentalni aspekt, tako da pogledajte neka moja starija videa na kanalu, a ima ih jako puno, preko 700, vidjet ćete puno korisnih saveta. Tako da, veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa. Pozdrav!